Stvarno trči. Otvorite 2. Timotijeva 2.22. 2. Timotijeva, 2. glava, 22. stih. Ima jedna veoma važna poruka koju apostol kaže ovde i poručuje svima nama kako da trčimo i šta da radimo. On kaže, beži od želja mladosti i drži se pravde, vere, ljubavi, mira sa svima koji prizivaju Gospoda od čistoga srca. On kaže, beži od želja mladosti. To znači, trči, beži. I obično ja sam mislio, a možda i vi danas neki mislite da se to odnosi samo na mlade, beži od želja mladosti. Ali ja vam mogu reći da i stariji imaju želje mladosti mladih. Ako ne verujete, pitajte mlade. Da li imaju i stariji neke želje od kojih treba da beže? Ne da samo idu ili da se okrenu, da kaže beži od želja mladosti. A u isto vreme za čim da trči? Čemu da se opredeli? I on to nabraja, on ne izostavlja. A drži se pravde, vere, ljubavi, mira sa svima koji prizivaju Gospoda od čistoga srca. Šta vam ovo pokazuje? Koji je to pravac, drugi pravac, kada bežimo od želja mladosti? Ili od želja bez obzira u kojim godinama se nalazimo? Okrenite 1. Timotijeva 6. glava. Samo jedan list nazad. 1. Timotijeva 6. glava, 10. i 11. stih. Jer je koren sviju zala srebroljublje kojemu neki, predavši se, zađoše od vere i na sebe navukoše muke velike. A ti, o čoveče Boži, begaj od ovoga, a idi za pravdom, pobožnosti, verom, ljubavi, trpljenjem, krotosti. I tako dalje, i tako dalje. On je nabrojao ono najosnovnije. Šta on kaže? O čoveče Boži, begaj od ovoga. Od čega? Od onoga što me ne vodi nikuda. Možda će me trenutno zadovoljiti na ovom svetu, imaću što želim, a to će vrlo brzo proći i onda kad prođe, a šta onda? Trkač nema vremena za obziranje. Sećam se, još da sam bio 5. razred i učitelj je izdvojio 8 đaka da trčimo zajedno. Nije bilo nagrade, nego samo jednostavno koji će najbrži da bude. I krenuli smo svi, trebali smo trčati 50 metara tamo i 50 nazad. I učitelj je stao napred i kaže, ko prvi udari moju ruku, taj će biti prvi. I naravno svi su potrčali. I ja sam potrčao. I svi smo trčali. I skoro do kraja ja sam išao napred. Bio sam nekako viši od ostalih. I jači. I išao sam napred i mislio sam. I učitelj viče, brže Milane, brže, brže. I ja brže, ali ja i ne čujem nikoga pozadi. I sad ja, ajde da vidim koliko sam ja iznapredovao. I ja samo što sam tako glavu okrenuo, a ovaj je ispred mene prošao i udario učitelju u ruku. I ja izgubi da ne budem prvi. Onaj koji trči, jeste gledali one trkače na olimpijadi? Jeste gledali da se oni okreću tako da vide gde su oni, koliko su zaostali? Nema okretanja dok se trči. Trčanje je cilj koji trebaju naše oči samo gledati cilj. Jer ako skrenemo za jednu sekundu, a sada se, hvala Bogu, mere delići sekundi, ja ne znam koliko daleko se može meriti, nekad je bila sekunda velika, a danas je tako mala, da se u delićima sekunde meri, naš pogled, moj pogled, mora biti pravo na kreatoru, koji je cilj moga života, moga rada i moga trčanja.
Nijedan trenutak ne skrećem pogled sa njega. I to nije samo subota, niti nedelja, nego svaki dan našeg života. A subota je kada posebno dobijemo snagu za trčanje od večeras do sljedeće subote. Kada malo zastanemo, ali ne zaboravite da tu dok sedimo, mi trčimo, jer gde su naše misli, tamo će biti i srce vaše, tamo će biti i blago vaše. Kuda trčiš? Kakvu vest nosiš? Odgovor dajmo Gospodu danas. Amin.